Dobro, ja kao propovednik imam jedno iskustvo kada je u pitanju poslepodnevno bogosluženje. A iskustvo je sledeće, a verujem da pretpostavljate. Najteža stvar za jednog propovednika je održati ljude posle ručka, budni. I s obzirom da sam više puta to pokušao i mnogo puta bio bezuspešan, onda sam shvatio da popodne treba imati kraće propovedi. I potrudit ću se da sada u 15 do 20 minuta ispričam jednu propoved za koju verujem da će dodirnuti srca i da će biti to dovoljno da vas održim budnim. Može? Evo prvi tekst. Prvi tekst iz Evanđelja po Jovanu, 1, 16 i 17, a onda ćemo se baviti jednim drugim tekstom. Ovo je samo uvod u taj drugi tekst i tu ćemo završiti. Evo što kaže evanđelista Jovan. I od punosti njegove, punosti Hristove, mi svi uzimamo blagodat za blagodaću. I sad zapazite ovaj kontrast, pazite ovo dobro. Kaže, jer se zakon dade preko Mojsija, a blagodat i istina postade od Isusa Hrista. Okay. Ajmo samo par stvari koje vidimo u ova dva teksta. Prvo, vidimo neku puninu. Kako kod vas ovde kaže? Polnota. Tako. Punina. U Isusu Hristu smo dobili sve, drugim rečima. Vi znate da čak i apostol Pavle kaže da u Isusu Hristu imamo puninu božanstva. Znači, kada je Hristos došao, kada se utelovio, mi smo doživjeli tu punoću. Polnotu. Kaže, iz te punoće, iz te punine, šta mi uzimamo kao ljudi, dragi moji? Šta je suštinski što dobija jedan vernik na osnovu ovog teksta koji nam daje evanđelista Jovan? Kaže da mi uzimamo blagodat za blagodaću. Vidite, pošto je to punina, onda uzimate blagodat za blagodaću. Znači u talasima. Blagodat nikad ne nedostaje. Ima je prekomerno. I dozvolite mi da kažem, kada se susretnemo sa Hristom, a nismo doživjeli ovu blagodat, mi zapravo nismo razumeli puninu koju je u Hristu otkrivena. Jer je to otkrivenje, ta punina povezana sa blagodaću. I blagodat je tema svakako o kojoj ćemo danas pričati. I onda u 17. stihu, da bi napravio kontrast evanđelista Jovan, on kaže, ako ste u Starom zavetu, vi ćete vidjeti zakon koji je dat. Jeste primetili? On je darovan preko posrednika i to je Mojsije. Ali ako ste u Novom zavetu, ako ste susreli Hrista, onda ćete šta? Dobiti blagodat i istinu koja je postade. Ona je postala. Razumete, ona se utelovila. Mi smo je primili kroz Isusa Hrista. Doživjeli je lično. Dragi moji, šta je ova blagodat o kojoj ovde piše ili priča apostol Jovan? Šta je blagodat? Nezaslužen dar ili nezaslužena naklonost, je li tako? Mi ćemo to reći. Nešto što niko od nas nije zaslužio, a dobio u Isusu Hristu i ne samo da je dobio jedan put, kaže apostol Jovan, nego svaki put možeš dobiti ovo blagodat. Zato što je to blagodat za blagodaću. I svi mi znamo da je blagodat nezasluženi dar. Nešto nezasluženo. Nešto što mi ne posjedujemo. Nešto što nama ne pripada, tako? Ali ja želim da danas razmišljamo o blagodati na jedan malo drugačiji način. I da vidimo malo dublje tu prirodu blagodati koju Hristos pokazuje. Ne znam da li će vam ovo biti zanimljivo, ali za mene jedan od paradigmatičnih tekstova koji kazuju kako blagodat deluje, znate gde se nalazi? U Evanđelju po Matiju 5. Sad ćemo da analiziramo ovaj tekst. Može? Slušajte ovo. Čuli ste da je kazano oko za oko, zub za zub. Jel imate ovde zakon Mojsijev, a?
Zakon Mojsijev kaže oko za oko, zub za zub, to je takozvani lex talionis, ili ako ti neko učini zlo, vrati mu zlo istom merom, ne prekomereno, da. I sad zapazite šta kaže Isus. Nasuprot ovom zakonu Mojsijevom, Isus kaže, imam ja nešto drugo da vam ponudim. Blagodat. I evo kako blagodat funkcioniše. A ja vam kažem da se ne branite od zla, nego ako te ko udari po desnome tvom obrazu, obrni mu i drugi. Evo ovo ćemo sada protumačiti. I koji hoće da se sudi s tobom i košulju da ti uzme, daj mu i haljinu. I ako te ko potera 1 milju, idi s njime 2. Čuli ste da je kazano ljubi bližnjega svojega, a mrzi na neprijatelje svojega. Ja vam kažem, ljubite neprijatelje svoje. Su ove reči radikalne? Da li su suprotne od onoga što imamo u zakonu Mojsijevom? Tako izgleda. Samo izgleda. Ali zapravo ove reči ispunjavaju suštinu zakona. I svaki hrišćanin će razumeti duh ovih reči. Evo kratko da ih protumačimo i tu ćemo završiti. Može? Kada Isus kaže, ako ti neko udari šamar po jednom obrazu, okreni mu i drugi. Šta on zapravo poručuje? Povediti zlo za dobro. Ili vratiti zlo za dobro. Može tako da se kaže. Odlično, to je suština ovoga. Ali hajde malo da vas vratim u ovo vreme Isusa Hrista. I znate, danas je najveća vrednost, etička vrednost, je danas biti autentičan. Svi žele da budu autentični, zato ovi mladi pokušavaju da to budu kroz TikTok, YouTube i tako dalje. Ali svi vole da bude onako svojstveni sami sebi, da se tako izrazi. U Hristovo vreme, najveća etička norma je bila imati čast. Čast. Ako bi neko ugrozio tvoj ugled, to bi značilo da ti gubiš svoju ličnost. Ne znam koliko znate, ali i danas, kad kažemo ovaj čovjek nema obraz, na šta mislimo kad kaže da nema? Ili kad kažemo ovaj čovjek ima obraz. To znači da ima integritet, jel tako? Da ima čast, da je vredan čovjek, da ima vrednosti, jel tako? Da, ima i autoritet. Pazite, u Hristovo vreme, i to govore rimski istoričari, ako biste nekog udarili po obrazu, to bi značilo da ste mu oduzeli čast. I obično bi na taj način gospodari ponizili svoje sluge udarcem po obrazu. Dešavalo se neretko, dragi moji, da kada neko primi šamar od drugoga, bi otišao i oduzeo sebi život. Jer je kultura toga vremena govorila, onog momenta kad te neko udari po obrazu, ne vredi da živiš. Ti više nisi čovjek. I ovdje Hristos kaže, pazite šta kaže, ako je neko došao i hoće da ti oduzme čast i udarite po obrazu, šta treba da radiš? Okreni drugi obraz. Znate šta prvo kaže Hristos ovdje? Nemoj da tvoja čast bude tvoja vrhovna vrednost. Nemoj da tvoja čast. Znate, ima ljudi zbog svoje časti će svašta uraditi. On kaže, nemoj da to bude tvoja vrhovna vrednost. I čak kad neko hoće da ti oduzme čast, nemoj da budeš ni pasivan. Čak nemoj da ideš i ubiješ se kao nego on kaže, budi aktivan, ali u dobru. Okreni mu drugi obraz. Razgoliti njegovu nameru. I pokaži svojim dobrom da si okrenuo zlo koje taj čovjek ima prema tebi. Razumete poentu? Vidite, blagodat, prva stvar koju učimo u blagodati iz ovog primjera jeste da blagodat ne poznaje reciprocitet. Znate, blagodat ne poznaje ja ću tebi ovoliko, ti ćeš meni onoliko. Blagodat je, dragi moji, uvek, ali uvek asimetrična.
asimetrična. U smislu da ti daješ, iako ti se neće vratiti. Neko ti udara šamar, ti okrećeš i drugi obraz. Razumete? Aktivno, nenasilno okrećeš sistem vrednosti. To blagodat ume da uradi, dragi moji. I to je za blagodat je zapravo ljubav, da? Ajmo drugi primjer. Pazite šta kaže. Ako neko hoće da se sudi s tobom i uzme ti košulju, daj mu i haljinu. Na šta se ovo odnosi? Šta je košulja, šta je haljina u kontekstu? Vi znate, u ono staro vreme, u Hristovo vreme, muškarci nisu imali odelo kao Siniša i ja. Ili vi, koji ste muški. Muškarci su nosili haljine. Ja? Sad, znate da su sve te haljine ili ta odeća je bila dvoslojna. I imali ste nešto što su Grci zvali hiton i imate nešto ispod što se zvalo himation. Hiton, to je bila ona dnevna haljina koju zove ovde košulja u našem tekstu. Ne znam kako je kod vas u makedonskom, košulja, ali si imao ispod onu unutrašnju haljinu koja je bila jedna vrsta spavačice i to bi nosio noću dok spavaš. I sad Hristos kaže ovde, kada neko dođe i hoće da ti uzme tu dnevnu haljinu, ti mu daj i spavačicu. Ali znate sad, pazite ovo, sad ću vam kažem, ali Hristos ovde radi nešto protiv zakona, ili deluje da je protiv zakona, i to on produbljuje zakon. Znate što kaže Mojsijev zakon? Da postoji samo jedna stvar u Izraelu koju si morao da vratiš, kada pozajmiš, morao si da vratiš pre zalaska sunca. Znate koja je ta stvar? To je himation, to je spavačica. Evo, da vam ne čitam sad, ali možete to naći u drugoj Mojsijevoj 22, 26 i 27. Tamo jasno kaže u ovim tekstovima, sve što pozajmiš, ok, možeš da vratiš kad se dogovoriš. Ali, ako uzmeš nekome tu unutrašnju haljinu, to najvrednije, najintimnije što čovek ima, jer se njom pokriva noću i jedino ga odvaja od toga da je go, moraš da mu vratiš do zalaska sunca. Vidite šta ovde Hristos kaže, to je druga poruka. Nemoj da ono što poseduješ bude tvoje vrhovno blago. To što imaš, čak i to najintimnije, i to gledaj kao dar koji si dobio. I ako ti neko napadne i hoće da ti uzme to što ti poseduješ, učini nešto asimetrično, nešto gde nema reciprociteta. Iznenadi ga. I samo da vam kažem, kada god se blagodat pojavljuje, ona je uvek iznenađujuća. Ona kao da razbija ove racionalne okvire, sve matematičke šeme, zato što ruši taj matematički reciprocitet. Neko dolazi da ti uzme košulju, a ti mu kažeš, evo ti spavačica. I evo idemo na treći primjer. Kaže, ako te potera ko 1 milju, idi s njime 2. Dragi moji, vidite, u to vreme Rimljani, koji su bili okupatori u Izraelu, su imali zakon koji kaže da su mogli bilo koga da izdvoje sa njive ili čak iz kuće i da ga nateraju 1 milju, to je 1,6 km, jedna rimska milja, da hoda sa njim i da mu pomogne, da nosi šta god da nosi. Vi imate primjer toga u Bibliji. Znate koji je primjer gde imamo ovo pravilo na delu? Kada je Simon Kirinac, kada Hristos nije mogu da nosi krst. Se sećate šta su Rimljani uradili? Uzeli su i stavili na njega krst, jer je to bio zakon. Sad ovde Hristos kaže, kada neko te prisilno natera da radiš ono što ne želiš, umesto da mu vratiš, ti idi još 1,6 km. Razumete, Hristos ovde ne govori doslovno, ali uzima primere. Vidite kako Hristos je izuzetno poznavao društvene kodekse toga doba. I on kaže, kada
kada neko ugrozi tvoju volju, pokaži blagodatno delo. Nemoj da tvoja volja bude tvoja vrhovna vrednost. Ako si ugrožen, učini nešto neočekivano, nešto što će iznenaditi, nešto što će biti suprotno svakom reciprocitetu, pa čak i svakoj logici. Jer ono što je Bog učinio kroz Krista je suprotno svakoj logici. Smijem da vas pitam, da li u hrišćanskoj crkvi treba da bude tako? Da se blagodat konstantno vidi tako što ćemo iznenađivati jedni i drugi. Tako što će se postaviti asimetrija, tako što ćemo znati da pregorimo štetu. Tako, razumete? To je, Hristos je svakom trenutku svoga života pokazivao blagodat i svi mi možemo da uzimamo blagodat za blagodać. I onda posljednja stvar gdje se ruši svaki reciprocitet. Prirodno je da mrziš neprijatelja. Pa prirodno. Pa mnogo teško voliti neprijatelja. Ali, šta Hristos kaže? Ako ti voliš samo prijatelja, a mrziš neprijatelja, to i ne zna Božci rade. Pa, to je reciprocitet, pa to je normalno. Ali kada si u crkvi? Kada si uzeo blagodat za blagodaću? Kada si produbio ovaj zakon Mojsijeva, onda kaže ovdje, ljubi neprijatelje svoje i blagosiljaj one koji te kunu i čini dobro onima koji vas mrze. I moli se Bogu za one koji gone. Kakvi tekstovi, dragi. Da vas pitam, kada ste posljednji put ovo uradili? A nema čoveka koji nema neprijatelja. Evo ja sad odmah mogu, i znate šta je interesantno? Ja o neprijateljima znam više nego prijateljima ponekad. Jer su ti stalno pred očima i stalno te proganjaju i imaš osjećaj da su vrebači i tu su ti, non stop. A Hristos kaže, kad se setiš njega i kad ti je u mislima, umjesto da mu želiš zlo i da gledaš, da se moliš još što ne dobije neku tešku bolest ili šta već, da kažeš, Bože, blagoslovi ga. Ne zna šta radi. Sećate Krista na krstu? Čak i u posljednjim trenucima, dragi moj, na krstu, kada ga razapinju, on kaže, Bože, oprosti im, ne znaju šta čine. Blagodat. Blagodat je, dragi moj, kada u očekivanim okolnostima činiš neočekivana dela. U očekivanim okolnostima učiniš nešto neočekivano, što promeni sve oko tebe. I evo za kraj jedna priča i tačno 15 minuta. Priču je napisao Grossman, Vasilij Grossman, u čuvenoj svojoj knjizi. Mnogi kažu, časopis Le Monde kaže da je to najbolji ruski roman 20. veka. Znači, Dostojevski, Tolstoj su bili u 19. ali Grossman je živio u 20. veku. Grossman je bio poznat po tome što je pisao izveštaje sa prve linije fronta u Drugom svjetskom ratu. I najpoznatija bitka za njega je bila, koju je on opisao, je bila Staljingradska bitka. I evo, kratko, samo jedan izveštaj koji ćete naći u ovoj knjizi, sjajna knjiga, zove se Život i sudbina. Dobra knjiga, ima oko 1000 stranica. Ali toliko dobrih uvida ćete imati o životu i o ljudskoj bedi, ali i o ljudskoj veličini. I znate, Dostojevski je potpuno u pravu. On kaže da je čovek nešto između zveri i anđela. I ima sposobnost da bude gori nego zver. Jer nijedna zver ne razapinje, nijedna zver ne dere kožu, a čovek to može da uradi. Nijedna zver nije osmislila Auschwitz. Čovek to može da uradi. Ali čovek, kada se ugleda na Boga i kada traži dobrotu, može da bude blizu anđela. U blagodati i ljubavi koju pokazuje. Vidite, tu je i u ovoj knjizi osjećate taj raspon između zverstva i te anđelske prirode koju čovjek može da ima. U jednom trenutku završava se 1943. godine bitka za Staljingrad, nemački vojnici su zarobljeni i ruski vojnici teraju nemačke vojnike da sakupljaju mrtva tela,
Rusa koji su živeli u Staljingradu. Zašto su skupljali mrtva tela? Pa da ne bi došlo do zaraze. I sad zamislite, to su stotine tela koji su donosili ovi nemački vojnici na taj veliki Staljingradski trg. I onako iz kuća, iz ruševina, iz podruma, to se samo donosilo i ređalo telo na telo, da bi se na kraju ta gomila zapalila. Ali u jednom trenutku, jedan nemački vojnik, piše Grossman koji je bio tamo, jedan nemački vojnik obučen u mali taj ženski kaput i kaže, vaška mu je ovako skakala na ramenu, je ušao u podrum i izvukao telo jedne beživotne devojčice koja je imala negde oko 14 godina. Njene oči su još uvijek bile otvorene i bile su plave oči, prelepe plave oči. I on nosi to telo i u trenutku dok on nosi to telo, masa ljudi, Rusa, je počela da negoduje, da viče. I hteli su da probiju, znate, ruski vojnici su držali ovako kordon i ovi hoće da probiju kordon, da dođu, da rukama zadave ove Nemce. I u jednom trenutku jedna babuška, jedna baka uzima ciglu, savija se, uzima ciglu i ide kroz ovaj kordon. I dolazi do ruskog vojnika, on onako skamenjeno spušta pušku i pusti je da prođe. I nemački vojnik nosi ovo telo, ovu beživotnu devojčicu, nosi je i stavlja je na tu gomilu. I u trenutku kada on ostavlja ovu devojčicu, pogleda ovako i počinje da vrišti, jer vidi ovu baku koja je podigla ciglu i hoće da ga udari u glavu. I u trenutku kad je ona zamahnula da ga udari, ona baca ciglu i izvlači poslednju koru hleba i daje ovom nemačkom vojniku i kaže mu, uzmi i jedi. Grossman kaže da je ovo malo delo blagodati promenilo čitav trenutak i te Ruse koji su ovo gledali. Svi su ostali nemi. Jer ova žena je u očekivanim okolnostima učinila neočekivano delo. I ovaj nemački vojnik koji je pre toga, samo što nije, znao je da je iz smrti prešao u život. Koji je malo čas vrisnuo, sada je ustao radosno sa suzama u očima i počeo da grli ovu babušku. Ljudi, to je delo blagodati. Kada smo osetili da smo krivi i da jedino zaslužujemo smrt, Hristos se sagao i umjesto kamena dao nam je hleb. Na šta si spreman ti, na šta sam spreman ja, da danas ovom svetu pokažem ovakvo delo blagodati. Jer crkva jeste uvek, Hristova crkva je crkva blagodati, gde se uvek uzima blagodat sa blagodaću. Nek nas Bog blagoslovi u tome. Amin.